Пожалуйста, два. Два? Два. Šo, Jaran, gledaju samo 60 bodova od 100, a oni na šta ne liči, dvicu dobiju. Moram se ozbiljiti malo, ba. Nema ovo smisla, fakat. To! Šta su, jel 60 bodova? 60 bodova, 60 bodova, 60 bodova, 60 bodova, ti si na konju, znači to ti je kod desetkama, bitno je samo da se položi, a nije bitno koliko. Joj, Muhidi, ne moram ovo učiti, ali nikako mi se ne uči. Volio bi ja jednom otići na neki party. A znam, valak, onaj Markez, znači, lik sve cure zvari u srednju. Ima auto, znači, da mi samo jedan dan biti kuda, jesu. Joj, brate, fakat mi se više smučilo partijanje. Svaki dan neki dernek izlazi, izgubilo više smisa. Je. Ništa ne polaže, ne mogu da vidim. Ništa, brate, pa evo, vidi onog lika, on je sve položio. Sve, brate, svaki ispit ima 10, svaki, misliš da će on imati problema sa budućnost? Sve mu sređeno, šta ćemo mi? Da mi je na jedan dan bit konan. Samo jedan bar. 10-0. Aj, već kasnim, na čas imam 5 neopravdani, aj, s ničim vladanje. Mogu li sam fakat nekad na predavanje otići, jer... Ma da znam, ajde. Tvoj test nije loše, a ti meni su ne, ništa nisu radio, prazan papir s programima da mi bio si nekad dobar učenj. O, jedinica. Valja ovo sad ispraviti. Ma ništa, najmanje 6-7 petica da dobije da ovo ispravi. O, jadan sam ja. Šta je ovo izašlo jučer rezultate iz kvantne neurohirurgije, tek sad vidim, ja. Kako ste radila, zajca? Deset. Svaka čast, brate. Ma evo, gledam sad osmica, jedan, moglo je malo bolje, ali eto. Ti čast me. Ma brate, znaš, nisam ništa uradio, tako da pao sam. Ako što znaš, ima 4-5 onih popravnih rokova. Mislim, brate, imaš u junu, imaš u augustu, imaš od UNICEF-a, crveni križ, dodao, sad će i EUFOR dodat. Znači, naskiram se uopšte. Joj, sad hemiju imamo. Ajmo, joj. Mali odmah, ne? Šta je tebi? Trebam WC, odjetro strpijem. Kakav ba je WC, naš vremena, ba trčem spratu hemi, ajmo odmah, ajde. Ovo, pa nije veliki odmah. Pa nema vremena, bole, ajde. E, mogu se ba što radite, idite, pauza, idemo, ajde. Ajde, pa gdje ćemo? Ajde, ma brate, do grada, imaš 15 minuta, znači možemo ispušiti šišu, nešto, pojesti, ovo ono. Jesi siguran, da? Ma jesu, pa 15 minuta tek od 2 sata, normalno. Ajde, 100%. Ajde, sličićemo. Sam vam rekao, ba, brate, evo 5 minuta prije smo došli. Jesu, bio sam pravo. A ja, brate, evo sjete. Ovo ništa nisam stigao. Ništa. Šta je to? Dobar dan, profesor, kako ide? Dobar dan, profesor. Šta ste uči? Pa, hej, mi malo i zadnje lekcije rekao da mi se ne nakupi gradiva i to. Svaka čast, sam tako nastavio. Hvala, profesor. Vi ste čuli? Poznam ime, profesor, je. A nikom frer ne pamti ime, jedan tebi zapamti. Bravo, majstor, je. Koliko? Zdravo, kolega Mensure. Dobar dan, profesore. Kako ste radili prvu parcijalu? Pa prvu parcijalu, dobro, položio sam. Položio? Vidjet ćemo drugu, ništa. Svitio. Pa znam ime, profesore. Gotovo sam sljedeća parcijala. Gotovo sam, nije šanse da položi. Tako, prvo ćeš ti si dobar. Džaba mi i UNICEF, i EUFOR, i svi rokovi, jer... Ovo je ova prezentacija. Imam je za 3 sence, ne znam kako će stići, boga. Moram malo brzo je kucati. Imam 300 stranica za sutra,
A moglo bi ovo za jedno pola sata, ako bi 10 stranica za minuto, daj da počne laganicu. Ja, brate, ne smijem starc nikako saznat da pušim, ne znam šta da radim. Ujeran, fakat, hajde da vidim oš ti. Bogam, oš ti. Aj, slušaj, ima ove nove bobe, bogam, neće osjet, nema šanse, vidi fresh mental, hajde probaj. Evo, sebe uđe. Hajde, probaj. Probaj, hajde da vidimo će li se osjet sad. Znaš da te ne skontaju, tu ostaviš, boli te, brik. Ili ja ću pravo staviti. Aj, malo, da čujem sad. Oh, brate, jara, ne jaša pa se, neće skontat. Fakat, ma ja, evo ništa, ovo ćemo odsad stalno kupovat kad bude ova stavlja. Fakat, prejako, prejako. Vrh, jara. Bože. Ne, stari, možeš samo jedna cigara? Pa uzmi sam, vidiš da sam se ošećerio ovdje, bro. Dobro, dobro, bože, sad ću. Tvoje noći, te noći su pogledale me, tvoje ime ja zovem, otvori našim sunce. Joj, sad završio srednju, a to sad idem na fak da se upiš, aj odmah, ajde, ajde. Evo ga, konačno sam završio faks. Al, šta sada radi? Što se više truda uloži u neki produkt, to više se cijeni taj produkt. Yes. Evo nešto smrdi na iliđe. E, sumpor, uglavnom, eto, hvala našem kamermanu, Ernadu.